Daj ovo. Liči na CX. Liči. Kako sad da kažem da počnem sa celom pričom? Odakle da počnem? Strašno. Biće od njega motor. Jednog dana. E, ovo sad već liči, počinje da dobije oblik motora. Sve ono što je bilo, pola od toga je bilo đubre ili rezervni delovi ili neki delovi koji uopšte nisu od ovog motora i nisu mi trebali. Ovo je sad, sad znam šta je šta. Eto, imam sliku. Šta je moj zadatak? Moj zadatak je da malo sredim ove delove koji mi nisu trenutno potrebni, a to su izduvi, srednji lonac, plastike, ovaj doboš za žicu, ram, trenutno mi uopšte nije potreban. U ovom danu, tačnije u ovom videu, želim da bacim fokus na agregat. Da vidim šta su tu oni radili. Eto, kao da izvedem neko trenutno stanje ovog agregata. Ali ovo ne bi bilo zanimljivo da nemam problemčića odmah u startu, tačnije nemam Al-Naser. Evo, to je sve od, što je ostalo od njega. Ali, ja imam potpuno identičan motor. Tako da, ovo ide na onaj. Pa da vidimo da li ovo hoće da bergla. Šest koma pet. Jako loše. Za ovo godište, ok, osam. Ali 6, to jest 7 bari loš. Ajde jedno drugi. Mogu biceps da flexujem? Može, brate, flexuj bicepsom samo tako. Tuga. Tuga. 4 bara. Ovo je 8, ali tako? Ne, 7. 7? 6, nešto, ajde. 7, ovo je tu negde oko 4. I ovo je motor koji je u fullu sređen. Da, da, kaže, nemoj ništa da diraš, kaže, sve su to radili ljudi. Ja kažem, ne, ipak ja želim da vidim šta su oni to radili, kaže, sve su radili. A niđe vez. Samo sekundu, pošto sam u prošlom klipu dobio kritike na ovo, pričam, a niko me ništa ne razume. Za ovo godište 8 bara je okej, 10 perfektno, 12 je ono, fabrika. Ako imate manju... Šta radiš iz motora? Hvala ti, Lojzo. Ako je kompresija kao kod ovog agregata 6 ili 4, to znači da su najverovatnije stradale karike. Da, i još jedan mali savet. Nikako motor bez ulja i bez vode na godinu, dve dana. Ne može čovjek da radi bez ulja. Bez ulja, kamo li motor, bre. A vidiš, odmah sam znao da su prčkali nešto, jer... Da. Vidiš, imbus. Honda nikad nije stavljala imbus. Nego 10.
Evo vidiš, da. Ovdje su, opa, ovdje su originalni šrafovi, ovi su imbusi menje, vidiš, skidano je i brekast. Bok te mali. E sad je, znaš kako, ajde ovako, da računamo, da idemo najboljom mogućom situacijom, da nisu štelovani ventili, tačnije da su, nisu ih vratili. Što je mala šansa da je... Pa kao, nisu karike, nego su ventili. A? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Pa imamo celu zimu. Da, stvarno je neko menjao sve ovo. Čuti, bar je ovdje situacija mnogo bolja. Ovu su mašinu već rasklapali, što vidim, pošto nema dihtunga, samo diht mase. I okej, okay. Ovaj troljeni lanac su zamenili, španere su zamenili. Evo ovdje po štelovanju, po ovom šafu za štelovanje, vidi se da je tek na početku. Tako da, što se toga tiče, to je okej. Okay. Eto, čisto inspection i da vidim kakvi su namotaji. To je to. Sve u svemu nije loše. Nije toliko loše. Osim ove compression. Dakle, malo je buka ovdje. To svi rade. Lakše mi je ovdje. Da kažem par reči, sve u svemu, što se tiče agregata, on nije toliko loš. Tačno je da nema baš neku wow compression, 6, 7, 4, najvjerovatnije je do ventila. Ventile nisam štelovao, niti sam gledao šta su sa njim radili. Srediću glavu, ravnaću, srediću ventile, to je neki plan, prediktovaću ceo motor. Vidjet ću ako mogu da nađem dihtunge za ove poklopce. Onda se motor pali, stavlja se u ram, sređuje se ceo i onda ide rasturanje ponovo i ponovo farbanje. Ali za sada, za danas, je to to. Kraj. Nema više. I ovako, ovo je drug, u stvari treći, pet. Glave su trenutno u MR-u. Radi se ravnanje, poliranje, sicovanje ventila i... Čekam, najvjerojatnije stižu sutra, tako da tek sutra mogu da vratim glave, a klingerita nemam i to čekam. To stiže petak ili utorak sljedeće nedelje, pa radim dihtunge i tek onda sklapam ceo motor. Skinuo sam korpu kvačila i evo sad čekiram lamele, onako 3, nešto, 3,1, specifikacija kaže da su... zrele za zamenu, ali vidjet ću i to da stavim novo. Trenutno naručujem delove. Ovo sam rasformirao. Video u kakvom je stanju upside down vila, to je ok. Heblove moram da varim. Evo ovako. Karbovi su baš čisti. I ovo trebam da modifikujem, pošto to je ovo od 500, a karbovi su za 400.
I to bi bilo to što se tiče ove male, kratke priče. Vama kratke, meni traje, meni uopšte nije kratka. Ali za kraj ovog vloga želim da kažem, tačnije da dam odgovor na jedno pitanje, možda konfuzno, jeste, skačem sa vloga na vlog, skačem sa projekta na projekat. Ovo, tačnije GL 400, je kompletan projekat. Do marta imam zadatak da sklopim ceo motor i snimaću on kako budem radio. Imam u planu još jednog Triumfa, a šta se desilo sa Hondom VF 750 koju sam našao na otpadu? Ta Honda nema papire, ali je izgubila pravo na registraciju, tako da ona najverovatnije ide ili u komadu, ćao, ili u kobasice. Jednostavno, neisplativo je da se radi taj motor. Tenera treba da se licne, malo dotezanje i ona na proleće ide. I to je to. Evo me, brate. Tu sam. Da ti vratim ovo, ali svakako ću sutra opet uzimati, tako da... Stavi tu. Treba će mi to, sutra to i ovo ne hoću da vratim. Da. Te dve stvari i čekaj dva bita da...